Dobar dan, Borise. Evo, negdje smo svi pričali koliko se Mare promenio kao lik, ali opet mene zanima koliko ste se vi promenili, koliko se Boris promenio, koliko se Sergij promenio, Đuričko, kada ste se negdje svi okupili posle 20 godina, kakva je energija bila? A znaš, ja ne znam koliko ti imaš godina, ali kako ti je bilo pre 10 godina i kako ti je sad. I sad koliko je ta promjena, tebi je možda uočljiva i manje ili više, ali mislim, osim nekog iskustva, da kažem, nemaju oni ni neko pretirano životno iskustvo. Mislim da je to više, što se Mareta tiče i mog lika, više ga je neka letargija svakodnevice i jedno isto dešavanje ga smara i prosto pun mu je kufer svega i pogotovo svirke gde ga pop zove ajmo vamo, ajmo namo, sve su to prežvakali kad su bili klinci i to mu se ne radi, znači prošlo je mnogo godina i to mu se više ne radi, ali sticaje okolnosti ne dozvoljava ni Maretu da se ne bavi onim što je voleo kao klinac. Ne bih da otkrio sad ni publici zašto i kako, u svakom slučaju poruka je negdje ne odustajte od svojih snova i ako živite u Srbiji. Jeste vi nekako mišljali da odustanete od svojih snova? Mi stalno odustajemo od sebe, imam neki utisak da je to tako prosto i kod mene, tako da ja nisam mnogo morao ni da glumim. Prepoznajem sve to prosto. Negde, kada ste se opet svi okupili, koje su negde bile prve uspomene kada ste pomislili na prideo? Nešto što vas je onako najviše emotivno razvarilo, da tako kažem. Toliko puno, jer toliko nas puno uspomena mi imamo privatno, Sergej i ja, Nikola i ja smo odrasli zajedno od male dece. Nikola i ja se znamo 40 i nešto godina, se poznajemo. Znaš, tako da, šta da ti kažem. Jel imate priliku sad da se viđete? Evo, on se ponovo vratio iz Amerike u Beograd. A sad je opet u Americi. A kad je tu, vidimo se na kratko i to je to. Kad imaš porodicu, kad tako imaš i razne druge obaveze, onda ne možeš da stigneš ono kao klinac što smo bili 24 sata dnevno zajedno. Tako, menjaju se stvari. Jel to zamerate sebi, što možda nemate više vremena za privatan život? I da li vam vaša okolina, prijatelji, porodica, što prosto niste toliko prisutni jer vam je posao zahtevan? Ne, mislim da nemam ja toliko posla. Ja lično sebi najviše zameram što nemam porodicu veću, što nemam puno dece i to. Sad, takav utisak imam. Negde što smo se još dotakli je bila ova novokomponovana muzika koja je isto prisutna u filmu. Dosta se naravno, mislim, ništa slično nije bilo, jel te, u onom prvom delu, totalno se naša druga slušala, vremena se menjaju. Kako se vama dopada ova muzika? Da li je vi smatrate možda negde površnom, prolaznom? Ja to ne slušam. Ne ostaje. Ne dira me, ne sviđa mi se. Ima tu i neke muzike koja mi se više dopada, neka koja manje. A od 90-ih ili možda tačnije od 80-ih, ali da kažemo od 90-ih do danas ništa se nije promenilo. To je sve jedno isto, znači retro, prežvakan, sažvakana, muzika se ne menja. Došlo je do onog hip-hopa tada, posle toga se pojavio tekno i tu je kraj priče, sve se na tu drum and bass i onda varijacije svega toga, a ova seljana koja se tu između pojavljuje kao neki pop, meni to ne pije vodu, mnogo mi deluje površno, prosto, eto, popularno je, ne mogu ja to ništa. Šta vi najviše volite da pustite u svoje četiri zida? Baš razne stvari. Nemam neki žanr specijalan, ali prosto samo to što je sada, što je sad popularno, to mi se ne dopada. Evo, negde još za kraj sam samo htela da vas pitam, pisalo se da živite malo i van grada, da vam nekom selo, da li je to istina. U čemu pronalazite mir? Pa pravim muziku. To je sad glavno. Sedim i pravim muziku za kompjuter. A priroda i selo, je li to? Tu malo, da, oko kuće, 20 ari placa, malo neke voćke, ovo, ono, cepanje drva, tako. Jel voćki su za vašu dušu ili možda planirate i neko proizvodnje? Ne, ništa na veliko, samo za sebe. Znači te možda sarađivati sa kolegom Kuburom, on isto pravi rakiju, pravi kobasice, pa oni se bave biznisom, ja ne. Aha,
pogledali smo film, kako se osjećate, koji su prvi utisci? Ja ne znam kako se vama čini, jel se vama dopada? Ja sam se ismijala. A ja sam isto tako. Znaš šta, ja gledam greške, gledam, jao, vidi na šta ličim, jao, vidi ovo, vidi ono, i onda, znaš, ako mi promaknu neke stvari, ne vredi, ne mogu, gledam iz te perspektive, samo tražim loše stvari, tražim greške. A gledao sam ovo i prosto, bez obzira na to što gledam, što vidim sve te neke, da kažem, mane, prosto mi je priča toliko odvukla pažnju da gledam šta će tim ljudima da se desi, bez obzira što znam da sam to ja, ali nekako sve to, toliko je zanimljiv film, toliko je dobra priča, da mi je toliko odvukla pažnju da moram priznam da sam se iznenadio da je to moguće uopšte. A kamoli, tako da je dobar film, dobra je priča i to je nešto što stalno ponavljam. Prvo mora da se razume šta je priča, mora da se prati događaj. Ako može da se isprati događaj, to je već gotova stvar. Sve ostalo što se desi je plus. A ovo je doživelo tu vrstu mogućnosti da se prati, sve ostalo je nebitno što se mene tiče. Malo pre ste rekli da vam je bilo teško da izađete iz lika. To je inače slučaj. Pa glumci su uvek u opasnosti da odigraju nešto što je malo bolje od njih i onda da dožive to kao sopstveni uspeh i kao deo sebe, što može da bude i pogrešno, i onda i da prosto odlutaju. Mi svi glumimo život ili imamo neke ideje o životu, o sebi, i onda se u odnosu na to kreiramo, jel? Tako da svi glume, ne samo glumci, ali glumci su u posebnoj opasnosti jer stalno treniraju i druge neke likove, tako da lako može se poludi. Zato ja govorim, nema tih para i ne treba mnogo ni glumiti, jer mi već svi smo glumci, tako da, eto. Crni gruje je moj ono guilty pleasure, je bilo teško izaći iz uloge Bole? Da. Ne, Bole, Bole, moj Ćale je iz Šumadije, gde su svi takvi. I onda to, meni je to bilo normalno, onako, eto. Lako. Pošto ste to snimali u Beču i sa Sergijem zajedno, da li imate neku anegdotu sa snimanja? Nemam pojma. Anegdote? Ne znam, stvarno. Ne mogu da se setim sad ničem. Ništa specifično. Osim kad je Sergij tu, on ti onemogući da bilo šta bude anegdota osim njega. On kad je tu, to je već anegdota samo po sebi. Koja vam je najupečatljivija scena u filmu za vas? Koju biste izvojili? Pa možda ta što je Raša pomenuo, koja mu je najemotivnija, to je kada kreću kući iz Beča i sad čekaju te klince koji treba isto da se vrate, koji su bili na takmičenju iz hemije, i klinci kažu mi ćemo da ostanemo, evo zovu nas da ostanemo ovde da učimo škole, hoće da nam plate školarinu i tako. I to je neka i poruka filma, ja mislim, a i to mi je nekako ostavilo najveći utisak, meni lično. Da li verujete da će se snimati i nastavak Munja? Ne znam stvarno kako bi to mogao znati, ne znam. Da. Kako je došlo do trenutka da dobijete ponovo tu ulogu u Munjama, kako je došlo do toga da kada si poslao Raš ili Srćan? Pa, obzirom da sam igrao u prvom delu, zvali su me da igram ponovo ja. Tako da nisu mogli bez mene. Možda su i mogli da traže nekog druga, ali pošto sam još uvek tu, pošto sam živ, onda me zovu. Inače, pitanje je da li bi me zvali, pravo si. Jasno. Skoliko se promenio lik Maretu u odnosu na prvi drugi del? Mare je omatorio, kao što imate prilike da vidite, kad čovjek malo omatorio, onda postaje čangrizaviji i te neke stvari koje je voleo kao klinac, digao je ruke od toga koji većina ljudi što tako dižu ruke, ali ne treba dići ruke od ničega, pogotovo svojih snova. I to je neka poruka isto filma. Savetovali ste najbolji drug je zaljubljen u svoju najbolju drugaricu film. I vi ste njega posavetovali. Jel ste se susretali kad ste bili mlađi? Ste imali takvu situaciju? Možda ste bili zaljubljeni u najbolju drugaricu? Ja? Ne.